Thank you.
Kao kamera, jel? Je. Jebeno. Sluši snima. Viva! Nikad sve mi... Dobar. Jel? Jel, tako ovdje uđe treći sat. Znaš kaj, trebali su. Znaš kaj, djevka tu sam. Svi kako, po jednu... Kad si došao? Kad si došao? Ti koliko si došao? Došao sam... Nisi vidio kakav sam spod. Na 5-3 sam, da nisi. Jel, ti djevka 3, ja? Ja sam umre.
pa dobro, dobro. Ali sam mi rekao da je bila dobra, ovaj mi nakazio mi pojel. Ali ja sam počeo padati. Dođe on do suca, dođe. A ja nam mislim da će se početi derat na suca, psovat. Dođe on do suca, pa gledajte. To radite. Hola.